Kada su pre 15 godina Gordana i njen suprug odlučili da se vrate u Srbiju iz Austrije, gde su godinama živeli i radili, razmišljali su šta bi bilo najbolje za njih i njihovu porodicu. Pokušavali su i bavili se različitim granama poljoprivrede da bi došli na ideju da naprave ribnjak sa pastrmkom. Glavni resurs za tu proizvodnju bila je čista izvorska voda koja im protiče duž celog imanja, pa se taj izbor činio, a posle niza godina i pokazao kao dobro rešenje. S obzirom da je suprug bio u Austriji 16 godina i poneo ideju iz Austrije, želja mu je bila da pravimo ribnjak, mada smo mi pre toga svašta radili i gajili i ovce i koke nosilje i svačnice, da dođemo da vidimo šta nam je prava ideja. I onda smo krenuli sa nekim malim bazenčićem tu gore, vidite, sa nekih 500 kg da vidimo da li će to ići, da li ćemo prodati, da li imamo tržište. Međutim, kad smo vidjeli da smo to prodali u nekom velikoj brzini, mi smo krenuli, ajde idemo dalje, ajde malo pomalo i hvala Bogu, evo, dostigli smo 4 bazena kapaciteta do 12 tona, nemamo problema sa prodajom, ljudi u principu uzmaju za slave, mi to redimo na kućnu adresu, sve dostava, ljudi su prezadovoljni, mislim što mogu pojedinca potvrditi, što kaže, dugogodišnja je saradnja i sa mušterijama, tako da, što kaže, imam 4 dece, 3 unučadi, nadam se, Bože zdravo, da će i oni to da naslede. Sad smo trenutno, što kaže, 9-člana porodica, ovaj sin koji je u Beogradu i on planira, ima bebicu i on je nešto u planu da isto tako ovde proširimo i dalje, tako da sam prezadovoljna sa svojim decom, porodicom i tradicijom. Kada su krenuli da uzgajaju pastrmku, Filipovići su prvo uzgajali mlađ, ali se to ispostavilo tokom vremena kao veoma zahtevan posao. Proizvodnja ribe u uzovnici je celogodišnja, a i na gaji se samo za slave i dane posta koji nam predstoje. Kupimo ikru i onda smo tu u jednoj prostorili, kako se zove, gajili tu ikru, mada je to velika obaveza, zaista velika obaveza i onda nismo mogli tek tako. I onda smo prešli na kupovinu od 3 do 5 grama, gde smo jer ona kad dođe od 3 do 5 grama, ona prođe procedure lečenja, razumete? I onda je dosta lakše gajiti mlađe od 3 do 5 grama nego ikru. I onda sad kupujemo od 3 do 5 grama i u roku od 7 do 9 meseci postignemo taj tov, hvala Bogu, i zavisno kažem od vode, ali u principu postignemo od 7 do 9 meseci. Na imanju je sve urađeno iz sopstvenih sredstava, od opreme preko bazena pa do propratnih objekata koji su namenjeni za dalju preradu. Krajnji kupci dobijaju sređenu i očišćenu ribu na kućnom pragu. Do sada nisu koristili podsticaje, ali neki povoljan kredit sa grejs periodom od države bi im mnogo značio u poslu, ističe Gordana. Nismo ništa ovako od države po nekim pričama, ali gde god, moraš da imaš ovog, moraš da imaš nikad ništa. Bukvalno nismo, sem sad ove maline koju prva subvencija od države, to smo predali i bili su nam kontroli, rekli su da je sve u redu, da je ok, ali za ribnjake bukvalno ništa. Ja kažem, ne treba ne znam šta, ali bilo bi povoljno da dobijemo neki kredit sa nekih 1% kamate, koliko već daju to subvencionisanje, ali da budemo neki grejs period, da možemo mi za godinu dana, koliko nam riba stigne na tržište, da mi možemo s tim proizvodom da vraćamo to. Mislim, ja nisam protiv nikakvog vraćanja, ali sam za da se subvencioniše na selu pogotovo, da samo kad prodamo taj proizvod da možemo posle da radimo s tim i da vraćamo. Od hrane koju dobija pastrmka mnogo zavisi i kvalitet mesa. Gordana koristi hranu vrhunskog kvaliteta, pa je zadovoljna i procentom konverzije koji postiže u ribnjaku. Mi koristimo tu hranu od gospodina Milisava Nikolića iz Belih zemalja, koji je nas dosta pomogao i sa hranom i sa čekanjem, za sve pohvale za njega. I zaista je perfektna hrana. Sad koristimo tu plutajuću i sad to ide davanje od 1 do 2%. Dok je mala riba, ide više davanja, 2%. Posle kako je veća riba, od 1,5%. Pratite jednostavno kako, što je, ne treba previše, ne treba premanje, sve to ima po etapama kako se daje. Ali što se lično tiče hrane, zaista smo prezadovoljni sa kvalitetom. Zbog dobrog kvaliteta i usluge koju pružaju, stalni kupci se uvek vraćaju, pa je plasman pastrmke garantovan. Dešava se, kaže Gordana, da se jave neki novi kupci koji žele veće količine, ali uvek se prvo ispuštuju ljudi koji godinama kupuju ribu od njih. Nije moguće svima izaći u susret, pogotovo u danima posta. Gordana ima 3 sina i ćerku, unučiće, snaje. Jednom rečju, pravo bogatstvo. Velika 9-člana porodica Filipović ujedinjena je i spremna za nove planove u osnaživanju porodičnog biznisa. Naslednici hoće da prošire ponudu i u nju uvrste i prženje ribe.
Imam tri sina i ćerku, sin je stariji Đorđe, on ima dvoje dečice, ovaj drugi Miloš i bebicu, ćera 23 godine i najmlađi Filip koji nešto posebno, mogu da naglasim, i za učenje i za umetnost i neki samouki programer, vidjet ćete, ali oni su radi i da vrše prženje, ovaj stariji sin i Snajka, što ih mi podržavamo, mada sam malo i dečica mala, ali Bože moj, nadam se za godinu dana će to krenuti na veliko. Krenuli su oni nešto pomalo, tako traže ih ljudi, zadovoljni su, ali podržat ćemo u svakom slučaju, deca su, što kaže deca, i mi smo uz njih i tako. Sve više ljudi u Srbiji postalo je svesno koliko riba znači u ishrani i kakve dobrobiti ima na zdravlje, pa su počeli da je konzumiraju svakodnevno, nevezano za postove. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.